Uz ove stepence hoće da se popne ovaj mladi gospodin. Ajde, može. Ajde, drugi put, ajde. Druga šansa. Rekao sam ti ja veći zalet. Treća šansa, ajde. Hoćeš pokušavat? Hoćeš pokušavat? Četvrta šansa. Za dlaku. Hoćeš pokušavat? Šest si prešao. Šest, ja. Hoćeš pokušat, neš? Jel? Tek ova moda prošla je pa. Ajde. Ako se put, da nam ne prođe.